1. juna terenske ekipe službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva Doma zdravlja će ponovo biti na terenu i zbrinjavati pacijente, kaže za televiziju Pirot direktor Doma zdravlja dr. Radovan Ilić. Ova usluga je ponovo moguća zbog smanjenja frekvencije pacijenata u COVID ambulanti. Za početak će to biti u okviru tih centralnih terenskih ambulanti, kakva je Belo Polje, Krupac, Visočka Ržana i Temska, a iza toga verovatno će i odmori uticati da nećemo imati odgovarajuću frekvenciju kakvu priželjkuju naši pacijenti, ali ukoliko se ništa ekscesno ne bude dešavalo od jeseni, mi ćemo već od jeseni imati organizaciju sa punim kapacitetima na terenu. Dnevno se u COVID ambulanti testira od 20 do 30 pacijenata, a smanjen je i broj pregleda na nedeljnom nivou. Naša COVID ambulanta u Pirotu i dalje funkcioniše, radi od 7 do 17 sati. Frekvencija pacijenata je izuzetno niska. Mislim na ukupan broj pacijenata koji prolaze kroz ovu ambulantu, ako smo nekad imali po 350 i 400 na dnevnom nivou, ta cifra se u udarnim danima, kakvi su petak i ponedeljak, približava cifri od 100, a inače prosečno tokom nedelje imamo tu po 50-60 pacijenata i izuzetno retko detektujemo pozitivne. Ja sam izuzetno zadovoljan i srećan sam kada vidim u dnevnim izveštajima po završetku radnog vremena da nismo imali ni jednog pozitivnog na našim testiranjima. Po nalogu Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut u predškolskom i školskom dispanzeru u Pirotu u toku je revizija vakcinalnih kartona zbog smanjenja preventivnih sistematskih pregleda koji pomažu u ranoj dijagnostici dečije populacije, kaže dr. Ilić. Nastavlja se i imunizacija dece u dispanzeru. Oni roditelji čija deca do sada nisu završila sistematski pregled za upis u prvi razred osnovne škole mogu da se jave lično u dispanzeru ili zakažu pregled na broj telefona 010 342 066.